kava, makine kuhinje, dobro i meni došli. Idemo napraviti jednu poslasticu, jednu finu, brzu, malu, slatku torticu koja se ne peče sa keksićima. E, može biti varijanta i jedna i druga, znači i posna i mrsna, kako želite. Ako je posna keks, posni kuvanje na vodi. Ako nije, znači može keks sa maslacom i može mleko. E, ja ću sa mlekom, znači napraviti ovu koja nije posna. A vi se odlučite, znači samo promijenite keks i skuvate puding na vodi, ništa drugo nije teško. Maslac, odnosno zamenite za posni margarin. E, da vidimo šta će nam biti potrebno, znači keksića oko 300 grama. Mislim, nadam se da će mi stati, evo to je vam tu jedan plečić. Znači 300 grama keksa, zatim treba će nam pudinga slatka pavlaka, dve kesice, i od čokolade dve kesice, one su po 40-50 grama kako koja. Zatim u svaku ide po jedan vanilni šećer, šećera po želji za sladite, znači puding se skuva po ukusu. I kažem, idemo ovdje maslaca po 50 grama u svaku. Zatim potrebno nam je mlijeka, normalno da to spremite, to možete ubaciti neko voće ukoliko želite. Vidjet ću u toku rada, možda nešto još i dodam. E, to je naša brza jedna tortica, zaista fantastično da se djeca zaslade. Znači jednostavno, pa napravite, družite se danas sa bakom, a vi početnici, mladi, mlade mame koje, eto tako, žele da svoje dečici naprave nešto, evo jedan lep brzešić. A kecijice oko struka, družite se danas sa vašom bakom i dekom i budite bogati za još jedan lep recept. Idemo, dragi moji, krećemo! Idemo najprije skuvati puding, znači dva pudinga odvojeno, prvo od slatke pavlake ili od vanile, već od čega nađete, i posebno od pudinga, od čokolade. To ćemo prohladiti, a onda ćemo ovo ćemo lepo izjednačiti kad se malo na sobnoj temperaturi, pa ćemo to izmiksati, možemo dodati tu malo prah šećera da nam se bolje izmiksa, podijelit ćemo to fino i umutiti i to će nam biti jedna lepa krema. Eto, ništa teško, vrlo jednostavno, pa pratite baku, gledajte kako ja to pravim i sigurno sam da će vam to uspjeti. Idemo, dragi moji, znači idemo da skuvamo puding posebno, jedan i drugi. Puding smo skuvali, znači po uputstvu, zasladite koliko želite, jedan i drugi. Znači od čokolade i od vanili ili već od čega nađete. I masla smo sredno dvije kašike prah šećera umutili mikserom. Sad ćemo to da spojimo. Znači, odvojit ćemo pola ovoga maslaca za jedan i pola za drugi. Evo, znači, pa ćemo ubaciti ovdje jednu polovinu, a ovo ostatak, ne znam da će mi stati ovdje, pa ćemo ga prebaciti kako bude, znači u drugu. U to ćemo dodavati, u maslac dodajemo kašiku po kašiku pudinga. Napominjem, mora biti hladan puding, znači morate ga cijelo vrijeme mešati da vam ne bi, samo da vidim, morate ga mešati da vam se ne bi zgrudvo i da vam ne bi uhvatila korica. Sad kad smo to podelili, mikser, uključit ćemo mikser i to ćemo polako da sjedinimo. Znači, u svaki ovu dodajemo po kašiku. Ne ovako, nego ovako. Evo, idemo prvo čokoladni deo.
сигурација. Сигурација. Мора бити потпуно хладно. Не би је вако дубок сум да не пршти. Мене ова два бокала баш спечувам кузу за тога. Evo, naše tortice. Tamo da sam je sačekala sutra, ujutru. Torta bi bila fantastična. Ujutru će biti vrh vrhova. Keks je još malo šuška. A fili je ispao fantastično. Pogledajte. Prelepa je. Da. Odlično ispala. Sjecite tanke ovako fino kriškice. Imate tu dosta parčića. Eto to malo. Tu ima negdje oko 400 grama, ali nema ni 400 grama. Oko 350 grama keksa. A onaj fil koji sam vam rekla, tačno imate za 400 grama keksa. Znači slobodno. Možete veći pleh da napravite. Fantastično. Odlično. Ispala je baš kako treba. Pa eto, probajte i vi. Napravite. Nije teško, baš je jednostavno. Vrlo jednostavno. Videli ste kako se gradi. Kao cigla. Mažeš, palepiš. Baš, baš je simpatično. Mogu i deset dan pomognu. Ljubila si, volim odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Pomozi nam, dragi Bože, da svi budemo zdravi, ako
koji su zdravi da brzo, brzo ozdrave. Prijavite se na kanal, pišite, družite se. Ništa to ne košta, samo dobra volja. Od toga nećete imati neke velike koristi, ali bit ćete srećni, verite. Čekam vas sutra ujutru ponovo u 7 sati sa nekim novim receptom. Dođite da se družimo, moj kanal svako jutro objavljuje nov recept. Cmoka za sve vas. Tako mi duše. Sačekajte jedan dan. Neka dobro upije, pa onda je sjecite. Ja sam to želela da vam što prije pokažem, da mogu odmah da vam sutra ujutru objavim. Biće fantastično.